Zdravo svima, danas pripremamo ukusnu pitu sa krompirom, a ja bih voljela da mi napišete kako se ona zove u vašem kraju, pošto vidim da ima baš dosta naziva, kao lezibaba ili kljukuša. Inače, potrebno je da naseckate na kockice ili narandate oko 500 grama krompira. A zatim na sitno iseckate jedan crni luk. Pa ga dodate u krompir. Razbijte 2 cela jajeta. Dodajte 50 ml ulja kao i 200 ml mleka. A zatim 5 kašika brašna. Na kraju dodajemo još 2 kašičice soli i oko 1 kašičicu bibera, ali najbolje je ovako po ukusu. Sve je sada potrebno promešati. Inače, ova pita je zaista jako ukusna, pravi se kao što vidite od par sastojaka i miriše divno, a može da se posluži uz neku pavlaku ili kajmak i paradajz recimo. Namazat ću pleh veličine 20x40 uljem i jednostavno sipati ovu smesu sa krompirom. A zatim izravnati sve i ubaciti u već zagrejanu rernu na 250 stepeni i peći oko 20-25 minuta. Naravno, možete peći i na manjoj temperaturi, ali duže. Kada se malčice ohladi, možete da isečete i uživate u ukusnoj piti. Voljela bih baš da mi napišete kako se kod vas u vašem kraju zove ova pita. Puno vas pozdravljam i nadam se da ćete uživati. Naravno, zapratite, pišite mi i vidimo se neki drugi put. Ćao!